Gde smem da kažem da ja pišem poeziju 30 godina? Dorčolci. A da, posebno Dorčolci, Pamet bi mi popili. Tako da kad je izašla knjiga, ljudi kao... Ekskluzivno priče koje Srbija još nije čula. Šta si pisao? Nešto kao Dorčol i to? Ne, rekao ljubavnu poeziju. Dobro. Nama je bioskop bio kao odlazak u Meku. Jer ja pozovem fiksnim telefonom. Da li je Jelena, Zorana, Milica, Zorica. Gost emisije Dragan Vujić-Vujke. To je šansa da je držim za ruku, da je ščepam. Poslednji beogradski romantik i grupa Seksi Mama, to su... Seksi Mama, pa ja kažem, ako su oni Seksi Mama, onda sam ja Seksi Deda. Dajte ljudi, hoću da te pipnem, neću sad da tweetnem, hoću da te pipnem. Ja bih mogla sa vama... Nedelja, 17. februar, u 18:15. Što ste ne valjali, ja... Lole jedne! Sumrak kad padne, sve se slegne i više ne čuješ ni ptica poj. Setim se svega, srce se stegne. Mnogo te volim, Dorčile moj. Jo, fantastično. Dobroveče, Srbijo.